Osnovna škola Simeona Ranicki u Staroj Pazovi od ove godine je takođe biračko mesto gde građani Staropazovačke opštine, odnosno Stare Pazove, mogu ostvariti svoje biračko pravo. Tačnije, u ovoj školi nalaze se tri biračka mesta, a o tome kako protiču izbori u ovoj školi saznaćemo od Milice Danilović, koja je predsednik biračkog odbora broj 47. Milice, kako teku izbori kada je u pitanju osnovna škola Simeona Ranicki? Škole i našeg biračkog mesta za sada je sve u redu, sve je regularno, krenuli smo na vreme, izlaznost je dobra, nadamo se i očekivana, ali tako da to je to, za sada je sve u redu. Nema nikakvih problema za sada, apsolutno. Nije bilo nepravilnost? Ne, apsolutno ne. Bilo je malo nekih koji nisu hteli da se obeleže sa sprem, ali smo to rešili i tako da... Sve u redu. Rekli ste mi, upravo se pripremate za teren? Tako je, idemo na teren, imamo prijavljenih 5 lica koji nisu u mogućnosti da dođu, da glasaju ovde, pa mi idemo da ih posetimo, tako da sad pripremamo sve što je potrebno i šaljemo ekipu na teren. Zašto je bitno da građani Srbije danas glasaju? Pa bitno je zbog sutrašnjice za našu decu, da naše dece bude dobro. Pa svi trebaju da izađu, a za koga će glasati, to je njihov problem. A zbog čega je bitno? Pa da krene ova država napred ili nazad, kud hoće, ali napred je bolje.